široko. Neoplanta delikates. Đerdapski alasi su nadaleko čuveni majstori za soma. Love ga raznim alatima, pa i strukovima. Oni mogu da imaju i preko 100 udica. Kao mamci koriste se meso školjke, veliki beli crvi iz panja, dordubaci, pijavice, kišne gliste, kederi i što šta drugo. Strukovi se uglavnom postavljaju uveče, a vade ujutru. Iskusni ribari tačno znaju gde, u koje doba godine i po kom vodostaju mogu da očekuju dobre ulove i ne žele ni vreme ni gorivo da bi stigli do najboljih mesta. Vađenje struka je komplikovanije nego što izgleda kada to rade majstori kakvi su stari alas Milan Njagojević iz Golubinja i Slavoljub Dumbelović. Struk treba brzo izvlačiti i slagati tako da se ne zamrsi, a najkritičniji su oni trenuci kada valja prihvatiti ribu, i to tako da se brojne udice ne upetljaju i ne zabodu tamo gde im nije mesto. Zakonom propisana minimalna mera za soma je 60 cm. Svi pravi alasi se toga drže i vraćaju nedorasle ribe u vodu, uz poljubac i molbu da narednih dana na udicu pošalju svoje krupnije rođake. Pre izgradnje brana na Dunavu, jesetarske ribe iz Crnog mora dolazile su u Đerdap radi mresta. Rođena braća, Vlada i Velimir Vladić, pamte da su tada svi alasi imali pune ruke posla. Moruna kad naiđe u kretanju, kad treba da prođe tu, jer ona ide na dno dole, da se mresti i po tim skokovima. Od zida treba, ona hoće se odmori malo pa da može da izleti to gore. I ona u to kretanje repom kad radi zakačuje. Onda zakačuje, desi se 1, 2, 3, 10 i po 10 ulica da umrsi. Samo što je bio veliki problem, jer bile su velike grdosi, pa to pokupi sve i odnese. A ona je po 4-5 metara dugo, a čamac je 7 metara. I onda ovi drugi čekaju sa lukotima. Lukoti jedan, drugi, treći i tako. Ubacimo u čamac. Jedna riba ta izvuče za godinu dana platu. I to dobro platu? Pa kako, veću platu od direktora. Posle formiranja Veštačkog jezera, tok Dunava značajno je promenjen, a njegov nivo često oscilira zbog rada hidroelektrane. Pri normalnom vodostoju, ovde gde mi sad stojimo, dubina je oko 5 metara, a i šire. Ribolovci su se odavno privikli na ove okolnosti. Jedna od omiljenih tehnika lova soma je dubinsko pecanje, na valjak od larve vodenog cveta, takozvanu bubu, dok se smuđ osim varaličarenjem hvata i povlačenjem žive ili mrtve ribice, popularnim muvanjem. Ali ni iznenađenja nisu retka. Blizu obarezu, blizu stene, mada je to bilo na dance dole, više je bilo muvanje.
čekaj, to je talak najlon. Da, to je 0,6. Kako da tako da je talak najlon? Pa eto, probali smo smuzija, dobili smo njega. Nema pravila. Kad je lep dan, ceo dan ga očekuješ. Ceo dan. Jel ima krupnih riba? Ima. Hvatali smo ovih dan. 13 kila, 10 kila, 8 kila. 13 bio najveći. Mada na Dunavu nije naročito teško uhvatiti dovoljno ribe za jelo, gotovo svaka kamperska ekipa ima bar po jednog člana zaduženog za logistiku i ravnomerno okretanje ražnja na tihoj vatri. Joco! Idem! Ajde bre, požuri čoveče bre, ajde! Pa polako! Dobro bre, evo, Polako, znam bre, čekaj. Dobar. Šta to? Vidi, sad ovde stade, ne mogu da ga mrdnem. Gotov je on, znaš šta, on je... Evo ga. Aha, vidi kolika mu glava, bato. Ovo je preko banke, bato. Preko banke. Beži. Dobar! Pola sata, čoveče, ne mogu da... Od ovog blata ovde. Evo ga. Vidi ga brka, kolega. Ne zna se ko se više izmorio je. Ja ili on. Vidi ga. Neoplanta delikates.